Pozdravo dragi moj, dobrodošli nazad na moj kanal, veliki pozdrav. Halil Ibrahim Džihan i Sila Turkogul su prije neki dan zvanično dokazali svoju ljubav. Kao što znate, Halil Ibrahim Džihan je veoma ljubomoran na Silu Turkogul i jako je voli. Sila Turkogul privlači veliku pažnju Siri Šerbet od Brusnice, koju trenutno glumi. Mnogi časopisi žele da je intervjuišu, a među tim intervjuima ima i mladića, tako da Halil Ibrahim Džihan dugo nije mogao da prihvati ovu situaciju. Čak i zgodni glumac jednom zamolio Silu Turkogul da napusti svoju TV seriju. Ali je Sila uvjerila svog partnera Halila Ibrahima Džihana da je njoj karijera veoma važna. Učestvovala je u seriji Šerbet od Brusnice. Sila Turkogul, lik Doge, je veoma hrabra žena, pa se Halil Ibrahimu Džihanu jako dopala uloga njenog partnera i dozvolio je da preuzme ulogu u seriji. Ali Silin partner u seriji, Dogo Kangungur, izgodni glumac Halil Ibrahim, zbog toga je svima želio da dokaže njihovu ljubav, pa je prije neki dan zgodni glumac rekao da želi da oženi Silu Turkogul. Iako Sila Turkogul u početku nije znala kako da odgovori na ovu, odlučila je da ne želi izgubiti partnera i pristala je da se uda. U mediji je procurila fotografija para ispred ureda za vjenčanje. Sila Turkogul je željela da ovaj događaj ostane u tajnosti. Veliki pozdrav!